ascensor. Ćao, ovo je Savina Zlatara. Ja sam trenutno u Rumuniji, ako ne primećujete. Došao sam na par dana da se malo zabavim, da vidim grad i da nešto kupujem. Vidimo se kad naiđem na neku prodavnicu. Evo ljudi, ja i dalje razgledam. Jako je lepo. Sad ću da vam snimim i neki kratak timelapse. Ovdje i neka uzme pare odavde. Idemo dalje.
pa moram da sednem. Samo što sam seo, moram da ustanem, da dođem po drugom mestu. Ljudi, konačno seo sam. Ljudi, nadam se da vam se svidio vlog.